Deca, dobar dan. Da vam predstavim današnje goste. Vi znate da u godini jubileja petak je predviđen za javni čas kuvanja. Moje je zadovoljstvo da vam predstavim naše bivše učenike koji su završili ekonomsku školu gostinskog smera. Filipa Ćirića, sigurno ga znate sa televizije. I Marija Tošića, on radi trenutno u Novom Sadu. I njega možda znate sa televizije. Današnja tema će biti gastronomija 21. veka, znači sve novine što se tiče kulinarstva i ono što oni rade i kako su došli do ovog nivoa gde su sad. Nadam se da ćete pažljivo slušati, nešto zapamtiti, naučiti. Nakon toga idemo u ovaj novi etnokompleks Nišavska dolina, gde će vam oni praktično pokazati ono što rade u svojim restoranima.